Neki će za praznike otputovati, neki će provesti vreme sa članovima svoje porodice, neki će imati slobodnog vremena, a to slobodno vreme iskoristite tako što ćete pročitati neke od knjiga koje vam preporučujemo u ovom novogodišnjem nedeljnom popodnevu. Knjiga Picassova unuka, fascinantni prikaz Picassovog života, Kami Obre. U ljubkom seocetu pokraj mora, 17-godišnja Ondina pomaže svojoj majici u kuhinji u porodičnom restoranu. Misteriozni stranac koji je došao iz Pariza pod lažnim imenom ima neobičan zahtev, a to je da mu ručak dostavljaju u obližnju vilu koju u tajnosti iznajmio i u kojoj želi da ostane anoniman. Sljedeća knjiga koju vam preporučujem je Kako doživeti stotu. Možete li da učinite nešto kako biste usporili brzinu sagorevanja svojih fitilja? Ako uspete da usporite ćelijski sat koji otkucava, da li ćete moći da usporite proces starenja i živite duže? Obavezno pročitajte knjigu Kako doživeti stotu i recimo knjiga Zbogom prošlosti, dirljiva priča o ljubavi i iskupljenju, o hrabrosti dve žene koje se zaklinju da će zaboraviti prošlost i bez straha slediti svoje srce. Knjižaru Vulkan u Šapcu možete pronaći u Roda centru na prvom spratu i u toku su još uvek praznični popusti, tako da neke knjige možete nabaviti po vrlo pristupačnim cenama.